I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na klip, nova sezona, tako da možemo opet da radimo samo pecanje challenge, mada su došle nove ribe neke u igricu, tako da jedva čekam da vidim kakvu ću ribu dobiti, šta će ta riba da mi omogući, kakvu specijalnu moć će mi dati. Vidjet ćemo to u klipu ljudi moji, zato ostavite do kraja, pre početka klipa bacite like i subscribe, a mi idemo u klip. Bam! I veliki pozdrav, idu heli, idemo i mi ljudi moji, idemo da pecamo. Dakle, danas samo što upecamo to i igramo, ljudi moji, ja se nadam da će upecati nešto dobro. Da vidimo, da vidimo, da vidimo, ovde dole imamo neki brod olupani, imamo tu neke spotove za ribice, samo što se više ne pojavljaju, vtf. Dakle, kontam da ovde negdje ima ono za pecanje, nemam pojma. Okej, nema, tamo ima ovde, da vidimo da li će nam dati harpun, neće, daće nam neki plavi bow, ljudi moji, plavi bow smo već imali prilike da vidimo. Da imamo šta pravi, štab za pecanje. Da imamo šta će nam dati plavi štab za pecanje, ljudi moji. Bam! Kako je ovo riba? WTF? WTF kako je ovo riba? Uaj, imamo neku zelenu ribu. Aha, to je okej, to je flopper. Dobro. Da imamo dalje, da imamo dalje. Opa, grize, grize, neka plava druga riba. WTF, da imamo da li ćemo dobiti nešto random iz reke. Iz reke, iz mora, WTF. Hoćemo, ovo. Ok, idemo vamo. Nadam se da ćemo naći neki gun. Nadam se da je moguće naći gun. Sad u ovoj novoj sezoni. Iz vode. A, moguće je snajper naći, ljudi moji. Veoma je moguće. Da vidimo još jedan flopper. Uoba. I još jedan flopper. Tri flopera, ljudi moji, za sad. So far, so, nemam pojma. Okej, da vidimo šta ćemo upucati ovde. Da vidimo, grize odmah, grize AR, ljudi moji, to je to. To je to, grize AR. Grize AR i grize još jedna ova ribica koja nam daje speed, jel tako? Tako je. Da vidimo ovde šta će da daje grica. Možda neku ribicu koju još nikom nikad nije dala. Bam, možda i neki augić. Pa da, što da ne. Imamo još, da li ima tamo ribe? Grize li šta tu? Evo, grize konzerva, ljudi moji, grize konzerva. Neka fala. Aj jao, aj jao. Da li da ko... Aj, probat ćemo ovu ribicu, malo ćemo se zasladimo. Šta da se radi. Malo da vidimo kako je to. Gledajte, uje, znači slepio sam. WTF. Alo, slepio sam, ni fair. Ono što ćemo morati da lutamo od potrebnika, ljudi moji, tu su resursi i metkovi ako treba. Znači, bukvalno resursi i metkovi. Ja vidim da je samo to potrebno da se luta od protivnika, možda ni to, vidjet ćemo. Ovdje ima da se peca, aha. Oho, krenk on shield. To je to. Uuuu, probio sam ga, ljudi moji, dao mu glavu u isto vrijeme. Ne mogu da verujem. Ima li što za upecati se u ovu baru? Naroda nema, naroda nema. Nemoj baci se na mene, molim te. Nemoj baci se na mene, molim te. Dobro, neće baci se na mene. Što je ovo velika kuća? Ovo je od Ant-Mana, ljudi moji. I Rift ima. I Rift ima, WTF. Da vidimo, da vidimo. Aha, on da li je gore ili je dole? Gdje je, gdje je, gdje je lik? Aha, gore, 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 gore. Nemam večer slušalice, on ne čuje. To znači da ne čuje, ljudi moji. Kao što rekao, ljudi moji, nema vajčar slušalice, ne čuje da mu se prikrada protivnik, kao što sam ja njega čuo da je tu. I to je to, ubijemo ga, šta radimo, šta radimo. Okej, ovdje batica luta lamu, OMG, sad sam ga video svojim krajiškom oka. Dajemo mu glavu, dajemo mu hit, on ne zna da se, šta se događa. Znači on ne zna. On ne zna i ubijamo ga, uzimamo mu lamu, ljudi moji, lamu mu uzimamo. Alo, lama. Tu, evo ga šem bat, evo ga šem bat. Bam, bam, krenkom shield, to je to. Bam, to je još jedan batica, lagana čuprica, da vidimo ovdje se, pračno se šarančić, neki sad ćemo da vidimo, sad ćemo da vidimo, ne, a da, grize, grize, grize neka riba, ljudi moji, gledajte mi ovu ribu, kako se zoveš ti mala, okej, uzeli smo još jednog, ovaj, flopera, i da vidimo snajper, da vidimo šta daje ovo, aha, to ne zašilduje, to ne zašilduje, tu će sačuvamo, ljudi moji, nećemo više pecati, što bi se telo reći.
A, drop ovde, ljudi moji, možemo drop da vidimo ovde kako se nalazi ispred nas. A, šta ćemo probati s tim dropom? Nemam pojma, jer nećemo da ga lutamo. Neko subscribe-u TCV, uzet ćemo samo malo metaka, ljudi moji, i to je to. Mogu čak i da stanem na taj drop i da se pravim da sam nevidljiv. Ok, malo sam glup. A ne pravim se da sam glup, nego sam stvarno glup. Nema veze, ljudi moji, i ovdje imamo ribice, ali nećemo da jedemo. Jedemo ovu za ds. Idemo dspi, ljudi moji. Kao da smo pojeli ljutu paprikicu, se čulo. Da, malo nas je Batica bacio. Malo nas je Batica bacio u trans. Malo nas je pucao Batica sa leđa. Nema veze, spremili smo i na njega. 33, 40 i nešto, ljudi moji. To je to, vidite li vi kakav ja damage prime. Bam. Ok, malo sam pglu, nema veze, jedemo ribu. To je to, nismo pojeli ribu, nmvz. Aha, ovo je bio bait, ljudi moji. To je bio cheese bait. Razumete, da ja ovdje dođem da to eksplodira. Ovdje nadam se da imamo štab za pecanje i dalje. Imamo štab za pecanje i dalje, ljudi moji. Op. Okej, neki Batica sa sniperom. Ruffle nim. Don't ruffle sa sniperom, brato. Pecademo. Grize. Koja riba? Aha, riba, ono puška, bravo. Da vidimo, grize. Nemoj da me ti grizeš, bato. Nemoj ti da me grizeš, bato. Gle kakva riba, bato. Pođo, pojedem ribu. Uzem ovo. Upecam neku do jaja ribu i dođem ti na gajbu, bato. Nemo, živtija. Riba. O, gle kakva riba, bato. I sad ću da iskoristim proti tebe. E, nosi me voda, bato, ne mogu te ni šanim, razumeš? Znači, brsam i brže me nosi voda, bato. Pa što si ti dao glavu, a? Čekaj, bato. Badum! Molim, šta si to čulo? Nešto eksplodirava? Oh, da li to neko gradi? Ne, to sam ja se gradio, vtf, čuo sam se sam sebe tako gradim, oh my god. Što je ono tamo zeleno, alo? Što je ovdje zeleno? Vtf? Ušli smo u to zeleno. U neka barijera. Barijera, braću. Što se dešava? Vtf? Ovaj Tony Stark pravi baš haos neki. Aha, evo ga tamo bata. Bam, 24. Aha, i tamo bata. Taj je puko, taj je mrtav, bukvalno. Ne, bato, imam kill tamo. Ne! Imam kill, bato. Moram se zaletimo. Oj, ga trepo. Jao, sunas, ti poljubim, trepo si ga. Ej, ja nemam shieldova toliko, bate. Gle kako je puko. Glavu sam mu dao. Gdje si pošao, sine? 8 killova, dobro. Nijemo više shieldova, nije dobro. Ne, ovo je robot, ovo je nečiji robot. Nemoj da se pucate međusobno, alo. Ok, ovom smo krenkali shield. Nemoj ga upadim, WTF sa Bloomom. Pišite u chatu, WTF Bloom. U komentarima. Ovo je bata meni niz konto dok ga nisam pogodeo. Okej, konačno, 1v1. To je to, šta sam ja rekao, 10 kilova? Pa 10 kilova, braćo moja. Odakle? Sa štupet sam, bato. Dođemo. Mogu da ga upecam? Bu, nisam ga upecam, bato. Čekaj, bati, gdje će pošu? Uo, ima cheat neki. Ali ja imam cheat, braćo moja. Prešao sam challenge. Palite like i subscribe ako vam se sviđao challenge. Ljudi moji, samo pecanje challenge. Easy piece of cake, kako bi se reklo na stranom, a na našem
Prosto kupa se. Bacite like i subscribe, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!